Jel znaš šta da me onazis lično zove, neću dođi mi. Može tako mišljati. Aj zdravo. Jeste čuli da je neko dobio sedmicu sinoć? Đole, jesi ti dobio sedmicu? Ne, nisam ja. A ja sam dobio trojku i četvorku. To ti je sedmica samo iz dva dela. Ajde da častiš, Đole. Ne razumem. I ovog jadnika. Tip je krvav. Krvav ti, bravo, cilj. Bravo, dobro. Glavna fora, kasniš uđe ono što. Šta je smešno, čovek je krvav. A ti što ti smeš? Pa kako, šta se smijem, pa... Ne znam.